Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam banatske šnicle. U Banatu se uvek dobro jede, ali bez mesa ručak je ništa. I naravno, svinjskog mesa. Stoga pravim prave banatske šnicle koje ćemo puniti sa slaninicom, šunkom i kačkavaljem. Imamo prvo 4 šnicle koje ćemo lepo da izlupamo. Boga mi, imam 5. Malo sam se zabrojala. Evo ovako. Izlupamo šnicle. Lepo ih izlupate da budu tanke. Naravno, kad lupam meso, uvek koristim ovu foliju ili neku najlonsku kesu, jer vam je mnogo lakše da vam ne prska meso na sve strane po kuhinji. E, kada smo ove šnicle lepo izlupali, ne sklanjamo odmah čekić, pošto nam treba još za kasnije. Prvo ćemo šnicle malo da začinimo. Malo soli. Malo suvog začina. E tako. Okrenut ćemo šnicle na drugu stranu i začinit ćemo malo i sa druge strane. Sa druge strane samo ću da stavim suvi začin, zato što na tu stranu stavljamo slaninu, šunku i sir, pa da ne bi bilo previše slano. Prvo stavljamo po parče slanine. Onako fine, jedne domaćinske slanine. Kako i priliči ovom jelu. Zatim dodajemo jednu krišku kačkavalja. I dodajemo jednu krišku neke šunke koju volite. E sada, ovo preklopimo. Ono što bi bilo poželjno prilikom preklapanja ovih šnicli je da ubacite ovu šunku, slaninicu i sir unutra da bi mogli malo da izlupate ove ivice, da bi se slepile, odnosno da se ne bi šnicla otvorila prilikom pečenja. Znači, samo malo upakujte nekako unutra. I sada ćemo ponovo da uzmemo ovu našu foliju i izlupamo ovako sa ivica da se lepo meso slepi. Sada uzimamo jedan tanjer sa brašnom. Ulje smo u tiganj već stavili i uvaljamo ove punjene šnicle u brašno i stavljamo u tiganj da se malo isprže sa jedne i s druge strane. Ne trebaju naravno da budu skroz pečene, bitno je samo da se uhvati korica i sa jedne i sa druge strane. A dok ja spuštam ove šnicle, vi se subscribe-ite na kanal Bakine Vanglice i pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. E tako. Pripremite jedan tanjir sa papirnim ubrusom, da kada šnicle ispržimo sa jedne i sa druge strane, stavimo na papirni ubrus. Ovo će biti stvarno prave banatske šnicle, domaćinske. E, dok nam se ove šnicle prže i sa druge strane, ja ću sada da pripremim povrće koje će nam trebati takođe za ovo jelo. Uzimam pečurke
koje sečem na kriškice. Treba vam otprilike nekih 200 grama pečuraka. Zatim dodajemo jednu crvenu papriku koju ćemo da isečemo na listiće, odnosno tračice. Možete naravno i više povrća koliko želite. I uzimamo jednu tikvicu koju smo oprali, jer nećemo koru da odstranimo. One su mekane same po sebi i lepo je kada ostane kora. E, šnicle su taman gotove, možemo da ih vadimo. Stavljamo ih sa strane. A onda u ovo ulje dodajemo povrće. E sada u ulje ubacujemo pečurke, papriku i tikvice. I to ćemo sada malo prodensati. Bukvalno par minuta. Samo da kreće povrće da ispušta svoju tečnost. Malo ćemo povrće da začinimo. Dodat ćemo jednu veliku kašiku senfa. Povrće ne treba da bude skroz dinstano, samo malo da ogrezne sa svake strane. I sada vraćamo ove šnicle lako preko povrća. Nalijemo sa malo vode. Poklopimo i ostavimo nekih 40 minuta da se lepo ukrčka. Šnicle su gotove. E sada, ako želite da vam sos bude gušći, vi slobodno uzmite jednu kašiku brašna, razmutite sa malo vode i dodajte u sos. Ovo je stvarno jedan savršen, kompletan obrok. I povrće, i šnicle, i slaninice. Pravi banatski ručak. Od povrća naravno možete uzeti šta želite. Ne morate samo tikvice, pečurke i papriku kao što sam ja. Možete i patlidžan. Možete bukvalno šta vam srce želi. A sada da probam ovaj ručak. Šnicle su meke. Pogledajte kakve su iznutra. Malo umočite ovaj fini sosić, pa još ako imate neko sveže parče, neke pogače ili nekog hleba domaćeg. Mislim da ovaj recept morate da probate, ali zaista, zaista, zaista. Probajte.